Dobro jutro! Krećemo u novi dan. 15 do 9 je ujutro. Prekrstili smo se i da krenemo sa 9 gutljaja pametne vode. Tako izgleda početak svakog dana za mene. Sa vodom. Živeli. 9 da je deljivo sa 3. Teslin metod. Evo ga i mačor moj, budi se i on, a evo u ovom klipu ću pokušati da snimim sve što budem uneo u sebe u toku dana. A pošto sam u autofagiji, to će najviše 8 sati biti. Pa, kao što ste vidjeli, najpre se protegnem u krevetu, lepo izmasiram sebe celog, u zavisnosti koliko vremena imam, a sada radim popodne. Imaću dosta vremena, tek od 5:30, taman, evo 15 do 9, najviše što mogu da jedem je zbog autofagije, do 15 do 5. Mačak nastavio da spava, ali ja krećem. I krećemo sa jabukama, čekaju na mene. Evo ih, u 2 korpice. Da izaberemo jednu. Matejevačke jabuke. Doneo kolega Braca. Prijatno. Mandarina. Malo. Super je kisela. I ajmo 3 oraha, to je krckalica. U šta sam đubre napravio. Malo vodice, da napunimo čašu da se pameti. Voda ima svoje pamćenje. Pametna voda. Ko veruje, veruje. I tu napravim malu pauzu. Idem da se obučem, da se obrijem, da se razmrdam. Doručak, kao za minut, 2. Toliko, otprilike. A da upalimo i pećku, zima je krenula. Kao nov. Pogledajte te brkove. Spremni za borbu. Inače, jedem šta imam trenutno. I to što imam, prilagodim sebi svaki čas, a pomalo. Mnogo puta pomalo. Moja životna filozofija. Pa tako i za jelo. Ne opterećujem se time. Mnogo puta ponesem semenke i usput jedem. A to neću moći da snimam baš. Kada vozim biciklu i jedem kikiriki. Ali idemo. Pokušat ću da snimim sve što danas radim. Petak je ujutro. Idemo jedan grozd, crno grožđe. Pravilo mi je da jedem ujutru voće, preko dana šta stignem i kad završavam opet voće. Evo, završio sam sa voćnim delom, nadam se, ako ne iskrsne neka voćka u toku dana. Ležiš, a jedeš. Sirov kikiriki kao lešnik. I evo, u kombinaciji sa 3 papričice, kako dobra stvar. Probajte. Ljute papričice ubijaju. Kikiriki malo ublaži ljutinu papričica. 10-15 zrnaca, to je dovoljno. Inače je oko 10 sati. Da potrošimo oko jela još 1 minut, 2. Ne prljamo sudove, ne spremamo, ne raspremamo. Eto kako ide. Prosto je. Ostale peteljke. Posle kikirikija i papričica, evo nas kod energetske bombe. Sirov suncokret pomešan sa suvim grožđem. Pretrku to najčešće jedem. I urme, naravno. Ali ovo je super. Šaku jednu pojedete i to vas zasiti. Puk vojske može da zasiti.
Grožnje. Suvo. Car limun. Ja ovako nasečem kolutiće pa na pola i direktno u usta. Evo. Idemo u grad, vozimo biciklu i jedemo usput šargarepu. Kadli ćemo Beo Luka, idemo u školu posle. Gostima kod mog prijatelja, imenjaka, direktora Ace i dobio sam na poklon jednu jabuku. I on, tako, prijatno. Hvala vam također. Prijetno i vama. Idemo. Dobar dan. Uživanjac. Dobre. Da odmorimo malo pa idemo dalje. 15 do 1 je i nastavljamo, došli smo kući. Masline sa belim lukom. A nije strašno, 3 čena ćemo pojesti, pa valjda se u školi neće osetiti. Pokriće ih druga hrana. Odlična kombinacija. Probajte. Idemo i jedan grejpfrut, pola, nećemo samo. Ovde u činijici je 3 kašike rastopljeno čija semena sa vodom. Postoji ono na bubri, stvori su nešto ljigavo, pa ko želi neka proba. Čija seme se otpere vodom, nema šta da se mučimo oko činije. A evo još jedna činije sa šopskom salatom, ali bez sira. Paradajz, crni luk, krastavac i ljuta paprika. Njam, njam. Evo, jedemo u krevetu. Urme, mak i kokos. I ovaj komadić urme služi kao kašičica. Da uzmemo malo. Evo. Pa da uzmemo malo i kokos. Nekoliko komada. Urma je meni prihvatljivo rešenje kada trčim. Super energetska bomba. Bitno da je raznovrsno. Ima sigurno 20 proizvoda različitih. Da sam ja. Evo, ovo će trajati 1 minut, 2. Ne oduzima vremena. Uopšte. Usput sve. Dok gledam televizor. Evo. Mnogo puta, a pomalo. Kakva životna filozofija. Za sve, pa i za jelo. Đumbir. 3 kolutića ovako sečem i žvačkam ih dok radim nešto. Malo ljut, ali može. Možete ga pomešati sa semenkama neke. Sirov suncokret, golica. Golicu nemam, mora da kupim. Baš me uljutio ovaj đumbir. Ali, tu je banana. Evo vidite i sat iza mene. 2:30 je. Lagano, vreme teče. Moj mačak. Čisti se. 3 gutlje pametne vode. Malo šah preko interneta. Evo jedan lepi mat. Dobro. Trenutno smo preko 2000. Došao je na red i kivi. Da vidimo kako ga jedemo, da ga ne ljuštimo na ovaj način, nego zubima. Rasečem ga ovako na 4 dela i onda sišem. Tačnije odgrizem pa sišem. Kora ostala. Kažu ispod kore najhranljivije uvek, kod svakog voća i povrća. Izbrojit ću kasnije gledajući snimak koliko različitih namirnica sam uneo. Mnogo puta, a pomalo,
Evo i jedan beli grozd. Da pojedemo. Evo nas već oko 4:30 i tu je spremljena tikvica za jelo. I jedna paprika za kraj. Naime, ako se sećate, u 15 do 9 sam kretnuo. Plus 8, 15 do 5. Evo, to je najviše 8 sati. To bi bilo to. Tikvica najme. Sirova. Ne mora da se pohuje. Kao što to većina radi. A ova paprika, prava stvar. Eto, proveli ste dan sa mnom. I nije bilo teško meni što jedem ovako sve usput. Nije mi teško ni da snimim to. I da pokažem da se to može. A autofagija je čudo. Najviše 8 sati da jedemo, a najmanje 16 interval nejedenja. Ja to za danas ispunio. Evo, oko 4:30 je, završavam sa jelom, pa ću sutra, znači, tek oko 8:30. A evo, spremam se za školu i sad ću raditi normalno. Bez jela. Samo za vreme odmora popijem čašicu vode, nekoliko gutljaja. I funkcionišemo normalno. Nije sve u jelu. Može i ovako. A pogotovo što nas štiti. Mislim da je autofagija jedna moćna stvar. Ali treba verovati u to. Evo sretnem u Amanu danas i kaže, ali ja bez mesa ništa. Pa dobro, svako ima svoj put. Tako. Ja imam svoj put i sa tog puta vas pozdravljam. Ako sam nekoga motivisao, Bože moj, neka krene. U to neće se pokajati. Pozdrav svima.